izazov. Julie, Oskar i Tina su već spremni za izazov. Izgleda da Oskar želi otvoriti sef prvi. Fuj, izgleda da je nešto gadno unutra. Šta je ovo? Jao, to je luk. Blje. Zar stvarno moram pojesti ovo? Dobro, ja sam jak. Uradit ću to. Eto, još malo. Hoćeš možda malo? Ma daj, meni više ne ide. Hajde, Oskar, još malo. Dobro, uradit ću to. Još jedan komad. Kako to radi? Fuj, ne znam ni ja. To je jako gadno. Ne plačem, to su samo suze. Nema šanse. Još jedan luk neće stati u mene. Jao, mamice. Šta? Ne, neću to jesti. Nije mi dobro. Izvinjavam se, devojke. Nisam mogao da se suzdržim. Jao, bit će još jedan. Ne može. Treba nešto učiniti. Eto ti. Da, tako je mnogo bolje. Pa dobro, izgleda da je sada moj red. Ok, hajde da vidimo šta je u mom sefu. Ovo je šarena torta, stvarno? Prelepa je. Hoćeš dati nama malo? Možda drugi put. Jedva čekam da probam. Šta je? Molim te, daj nama. Ne može, ja sam gladna. Ova duga je prelepa. Tina, otvori ti svoj sef. Dobro, hajde da vidimo. Šta je ovo? Izgleda interesantno. Verovatno se ovaj prah ne sme jesti. Pitam se šta bi to moglo biti. To izgleda magično. Jao, kako mi se spava. Jao, Tina, šta je s tobom? Oskare, šta piše na tegli? Pročitaj. Jao, prah za uspavljivanje. I šta sada? Tina je zaspala baš čvrsto. Ajde, Oskare, razmisli. Znam šta će je probuditi. Šta je ovo? Fuj! To je bio prah za uspavljivanje. Stvarno? Pa, hvala onda. Hej, Tina, imam ideju. Da, to je odlična ideja. Sad će naša lepa ruža postati čarobna. To je to. Vreme za akciju. Daj mi ovu ružu. Hej, Julie. Danas izgledaš fantastično. Je li to za mene? Kako slatko. Hvala ti puno, Oskare. Joj, spava mi se. Hej, pazi na tortu. To sad je naša. Jedva čekam da je probam. Hajmo. Jao, drugari. Ne radi se tako s prijateljima. Baš nas briga. Novi sefovi, super. Tina želi da bude prva ovog puta. Hajde, srećno. Da vidimo. Ne, to su limuni. Drugari, nemojte me terati da jedem to. Ne podnosim ništa kiselo. Jao, jadna ja. Uj, kora je tako gorka, a limun tako kiseo. Nije mi dobro. Ej, što se smete? Hajde, Oskare, otvori svoj sef. Dobro, sad ću. Hej, zašto se ne otvara? Probat ću ovako. To, uspeo sam. Da, hvala, devojke. Jao, kakav lep koktel. Hej, prestanite da buljite u moj koktel. Neću vam ništa dati. Jao, kako je lep. Hajde, Julie, otvori svoj sef. Šta je tamo? Ovo je neka kutijica sa lančićem. Kakva zanimljiva stvarčica. Pogledajte kako mi lepo stoji. Oho, a unutra je sat. Možda je to neki tajmer. Čudno. Hej, drugari, šta vam je? Ovaj sat zaustavlja vreme.
Onda mogu popiti ovaj koktel? O, da, baš je lijep. Poješću sve ove bombone. Super. Dobro je što sam dobila ovaj čaroban sat. Tina, skoro sam zaboravila na tebe. Znam šta da radim. Julie, zašto to radiš? To nije lepo. Baš me briga, hoću da se zabavljam. Želim da našminkam nekog. Neka to bude Oskar. Mogla bih da postanem profesionalna šminkerka, jel da? Skoro sam završila. O da, Oskare, izgledaš fantastično. Gotovo, pokrećem vreme. Dobrodošli u stvarnost. Šta je ovo? Ko je popio moj koktel? Julie, baš si smešna. Pogledaj sebe. Što? Što nije u redu? Dajte mi ogledalo. Šta? Ličim na klovna. Kakav užas. Jeste spremni za sljedeći izazov? Izgleda da je Julie smislila neki trik. Oskar, ti treba da otvoriš. Ne, ipak prvo ću otvoriti Julie. Jedva čekam da otvorim svoj sef. Wow, to su rezanci Pringles. Obožavam ih. Jedva čekam da ih probam. O, da. Divno. Hej, prestanite da buljite u mene. Ojoj, jedeš kao prava dama. Fuj. Baš me briga, to je veoma ukusno. Ups, izvinjavam se. Hajde, sad ti, Oskar. Dobro, sad ću. Šta sam dobio? Tabasco sos. I šta to znači? Da li moram da ga popijem? Ali veoma je ljut. U redu, za mene to nije prepreka. Ja sam jak. Uradit ću to. Kako vruće. Kakav je ovo sos? Ne brini, Oskare, sve je prošlo. Na mene je red da otvorim svoj sef. Da vidimo. Wow, šta je ovo? Neka snežna kugla? Jao, hipnotiše me. Hoću da pipnem. Kako hladno. Jao, ne, Tina. Pazi malo. Sad će nešto biti. Eto, jesam rekla. Šta je bilo? Tina se pretvorila u ledenicu. I Julie također. Moram im pomoći. Moram spasiti devojke. Treba će mi moj ljuti tabasco sos. Sad će biti vatra. Pazite se. Kako toplo. Jao, ali Oskar je preterao sa sosom. Moramo mu pomoći. Imam ideju. Jao, to je ona ruža. Moram da požurim. Drži se, Oskare. Julie, to je odlična taktika. Drugari, odličan ste tim, svaka čast. Ne, Oskar, pred vama su osnove za pice, a iza vas je krug koji treba zavrteti. Proizvod koji vam pokaže krug morate staviti na testo. Oskar je dobio pečurke. Ja mrzim pečurke, Tina, sad ti. Važi, šta ću ja dobiti? Wow, to je ukusna slatka banana. Baš mi se posrećilo. Kora mi nije potrebna. Hej, ja nisam smeće. Ja, izvini, Oskar, ja nisam te primijetila. Što se ljutiš? To je samo kora. Dakle, vreme je da stavim punjenje. Mislim da mi treba još banana. I još. Sad je super. Jel da, Oskare? Joj, izvini još jednom. Dobro, Tina. Sjetit ću ti se svega. Dakle, vreme je da probam šta sam napravila. O, da, baš je lepa. Jo, i meni se jede pizza sa bananom. Oduzet ću od Tine. Neće dati. Jo. Hvatam to. Znači, htjela si da pojedeš moju pizzu? Kako da ne? Hajde, stavljaj pečurki i jedi. Prokletstvo. Ne podnosim pečurke. Tina, skloni se sa svojom lepom pizzom.
Prvi put ću da jedem takvu picu. O, baš je ukusno. Pojest ću sve. Jao, prelepo. Što? Crv? Nadam se da nisam pojeo crva. Jao. Ipak, pizza sa pečurkama je grozna. Ko će da počne? Oskar hoće? Hajde. Baš nas zanima šta ćeš dobiti. Dakle, Oskar je dobio hranu za mačke. Nisam znala da je Oskar ime za mačke. Jedva čekam da vidim kako ćeš jesti to. A šta je kod mene? Opet nešto lepo. Šarene žele bombone. Oskare, ti počinješ? Nećeš? Dobro, onda ću ja. Jao, ove bombone su prelepe. Jao, lepota. Izgleda ekstra, zar ne? Jeste. I ja volim ove bombone. Mogu li da uzmem jednu? Oskare, nemoj krasti moju hranu. Skloni ruke, lopove. Ali samo jednu. Pa dobro, ne trebaju mi tvoje bombone. Tako je, ne trebaju ti. Sad ću probati svoju picu. Pitam se kakav je ukus. Ekstra. Oduševljena sam. Šta je, Oskare? Neću ti dati. Imaš svoju hranu? Pa dobro, sad ću pojesti to. Možda to i nije tako loše kao što mislim. I još ćeš me moliti da ti dam da probaš. Ojoj, kako smrdi, fuj. Znači, hoćeš da vidiš kako jedem to? Dobro, gledaj. Izgleda užasno. Okej, sad ću da probam. Fuj, kao da mi je mačka u ustima. To je odvratno. Kako mačke mogu da jedu, to ne razumem. Smislio sam nešto. Jao, Tina, nešto nije u redu sa mnom. Tina, osjećam se čudno. Jao. Ja sam mačka, Oskare. Sad ću te ogrebati. Poverovala si. Sad ću pojesti njenu picu. Kako sam pametan. Ko će da počne? Oskare, gde si krenuo? Devojki imaju prednost. Ne, hajde da igramo, pa pitkama nama kaže da bi sve bilo pošteno. Hajde, Oskare. Pobedio si, pa dobro. Uvek pobeđujem u ovoj igri. To, konačno sam dobio nešto lepo, šlag. Obožavam ga. Tina, sad ti. Možda će se i tebi posrećiti. Sad ćemo da vidimo. Što? Nemoguće, pena za brijanje, prokletstvo. Gotovo, sreća te napustila. Jadna ti. U redu, vreme da počnem da ukrašavam svoju picu. O da, treba što više šlaga. Sad ću probati. Cool. Joj, blagostinu, tako uživa. Da, baš mi se posrećilo. Pizza sa šlagom je nerealno ukusna. Želim još. Neverovatno. Šta je, Tina? Hoćeš šlag? Izvoli. Neću dati. To je moj šlag. Ti možeš samo da gledaš. Smislila sam nešto. Sad ću staviti penu za brijanje na njegovu picu. A uopšte se ne razlikuje od šlaga. I jedva čekam da vidim kako ću pojesti to. Što? Nema više. Prokletstvo. Ostalo mi još šlaga na pici. Sumnjivo. Mislio sam da sam već sve pojeo. Ali dobro, poješću to. Tina, ne smetaj mi. Jao, fuj. Jel se to šlag pokvario? To je pena za brijanje, Oskar. Hej, ti si trebala da jedeš to. U redu, pošto još nisi probala svoju penu, izvoli. Nadam se da ti se sviđa tvoja nova frizura. Nemoj to više raditi. Hajde, moraš pojesti tu penu, kreni. Dobro, sad ću probati. Čekaj, a gdje je pena? Nema više. Odlično. Oskare, žao mi je, ali nema više pene. U redu, probat ću malo. Pa nije loše. Poješću ovo pače. Dakle, ko počinje?
Tina i Oskar žele zajedno, ali mora neko jedan. O, Tina je bila brža. Da vidimo šta je dobila. Jo, wasabi. Moje saučešće. Hajde da vidimo šta će biti kod Oskara. A Oskar je dobio... Wow, kobasicu, cool. A blago tebi. Tina, ti počinješ? Pa kako to? Mrzim wasabi. Jako je ljud. Oskare, mogu li da preskočim ovu rundu? Nema šanse. Kako si bezobrazan? Okej, jaka sam, uradit ću to. Uj, miris je odvratan. Mislim da će to biti dovoljno. Ne, sipaj više. Jo, dobro. Nadam se da ću preživjeti. Sad ću uvrnuti picu. Možda će mi tako biti lakše. Jo, to je užasno. Ali poješću sve. Jo, kako to radiš? O, ne. Počinjem da gorim. Oskare, sve mi gori unutra. Šta da radim? Pomozi mi. Hajde da ti začepimo usta. Možda će to pomoći. Jao, izgleda da će Tina sad pući. Oho, pizza je odletela. Kakav užas. Sad sam sva crna. Oskara, šta se smiješ? Bolje jedi svoju picu. Lako, ja ću imati ukusnu picu. Tina, skloni se što dalje od moje pice. Neću ti ništa dati. Okej, vreme da je probam. Wow, ekstra. To je bilo ludo ukusno. Nice. I još pače. I još jedno. O, da. Sve što je palo moje. A ovo ću uzeti sebi dok Oskar ne vidi. Hej, skloni svoje ruke. Sam ću sve pojesti. Ne treba mi tvoja pomoć. Tina, ne diraj moju picu. Moje i samo moja. Oskare, ali ja sam tvoja najbolja prijateljica. Moraš mi dati malo. Jao. Jao, izvini. Nisam htjela, a lepo ti stoji. Daj mi to. Pa, bilo je zabavno, zar ne? Jeste li već odlučili ko će biti prvi? Odlično, prva će biti Julie. Idemo. Šta imaš ispod poklopca? O, flaša kole. Znači, Nick također ima flašu kole. Super! Sad nam samo preostaje da vidimo ko ima čokoladnu, a ko pravu kolu. Rado ću je probati. Prvo treba otvoriti. Zašto neće? O, čekajte, moja flaša je čokoladna. Super! Nick, probaj svoju kolu. Nadam se da je moja čokoladna. Joj. Ne, moja kola je prava. Nju treba samo otvoriti i popiti. Ups, Julie, izvini, ali gasovi od kole te pozdravljaju. Izvinjavam se. Ojoj, strašno. Pitam se, da li ja imam nešto unutra? O, nešto vidim. Wow, unutra je čokoladna kola. Ukus je nevjerovatan. Ukusno. Julie, sva si u čokoladi. Zašto si se tako umazala? Što? Nemoguće. Jao, stvarno sve oko mene je u čokoladi, a moram pojesti svaku kap. Ne mogu dohvatiti čokoladu sa nosa. Sad ću je skinuti prstom. Ukusno. Eto, popila sam celu čokoladu. Nick, zašto si tako besan? Sigurno zavidiš što sam ja dobila čokoladnu kolu, a ti pravu. Wow, čak i flaša je nevjerovatno ukusna. Super! Što ti treba, Nick? Imaš sumnjivo sladak izgled? Želiš moju čokoladu? Neću ti dati. O, da, prelepo. Hajde sad, pi svoju kolu. Pa hoću. Ovdje je ostalo baš malo. Šta? Julie, stvarno želiš probati moju kolu? Imam sjajnu ideju. Ima nešto ovdje. Julie, hoćeš da pogledaš šta je tamo? Ne vidim ništa. Pogledaj bolje. Poverovala si, to je bila šala. Nadam se da si probala moju kolu. Ostalo ću popiti ja. I ja znam šta su šale. Sad ću dodati Nicku malo mentosa u kolu. Nick, na nas leti meteorit. Poverovao je, to je to. A sada čekamo erupciju vulkana. Nije bilo meteorita. Julie, šta si uradila? Pazi!
će sada biti prvi? Istovremeno? Odlično. Joj, crvena paprika. Ona je tako ljuta. Jadan onaj ko je dobio pravu. Izgledaju isto kao prave. Ko želi prvi da proba? Julie očigledno zna kako da nagovori Nika. Nick, ti si prvi. Šta da se radi? Dobro, sad ću je probati. Jao, izgleda veoma strašno. Ovo je čokolada. Stvarno sam imao sreće. Ovo je baš cool. Čekaj, onda je moja prava. Ne, to je jako ljuto. Nick, možda da se zamenimo? Jao, koliko si sebičan. Meni se sviđa moja paprika. Što nisu sve paprike ovakve? Julie, jesi se naljutila na mene? Ovaj put sam i ja imao sreće, šta da se radi. Hajde, jedi svoju papriku. Ali ne želim da radim to. Dobro, poješću je. Sad ću je pojesti do kraja i dokazati da ja mogu sve. Plašim se, ali uradit ću to. Jao, kako si spora. Sad ću sve rešiti. Evo, tako je mnogo bolje. Hajde, brže jedi. Hej, mogu i sama da uradim to. Eto, gledaj. Sve sam pojela i nije mi ništa. Ja sam hrabra, a ti si kukavica. O, ne. Sve mi gori ustima, Nick. Sad ću ti pomoći, Julie. Dobio sam ideju za novi prank. Sad ću joj dati ljuti tabasco. Izvoli. Odlično, hvala, Nick. Šta? Ovo je tabasco? Majko mila! Baš si smešna. Julie. Gde sam? Oho, odletele u svemir. Pa dobro, sad čekat ću je. O ne, padam! Eto, vratila sam se. Ko će sada otvarati? Julie, pošto si devojka, možeš otvoriti prva. Dobila si Kinder jaja? To su sigurno čokoladne jaja. Šta onda ima Nick? Wow, i on ima čokoladne jaja. Čudno. Možda su odlučili da vam oboma stave čokoladu. Julie, brže probaj. Vrlo rado. Izgledaju veoma dobro. Želim da raspakujem sva jaja i onda da ih pojedem. Treba skinuti sav omot. Ostalo je još malo. Oprosti, Nick, zaboravila sam da si tu. Razmišljam samo o Kinderu i ukusnoj čokoladi. Moram brzo probati. Preukusno. Unutra su i bombone, super. Moram brzo pojesti još jedno jaje. Šta će biti unutra? Wow, tamo su želemede, cool. Divno. A šta je ovdje? Sad ću da vidim. Wow, pogledaj, Nick. To su čokoladne bombone Maltesers. Fantastično. Obožavam ih. O, da. Oduševljena sam. Joj, Nick, zašto me tako plašiš? Hajde, brže probaj svoje čokoladne jaja. Nemoj me gledati. Tačno, zaboravio sam da i ja imam čokoladu. Sad ću je odmah probati. Fuj, jesu ovo prava pileće jaja? Odvratno, kome je palo na pamet da stavi prava jaja u pakovanje od Kindera? Odvratno. Ovo je baš loše. Jadan ja, zašto moram da jedem ovo? Ja ću nastaviti da uživam u svojim ukusnim Kinder jajima. Još bombonica? Super, sad ću sve da uhvatim. Svaka mi čast. Hoćeš čokoladu? Žalim se, neću ti dati. Nastavi da jedeš prava jaja. Nisam znao da si tako bezobrazna. Dobro, sad ću sve pojesti. U stvari, imam ideju. Mogu da stavim pravo jaje kod Julie. Hej, šta pravo jaje radi ovdje? Nick, jesi li to ti uradio? Eto ti. Ko će sad da se smeje? Hajde, jedi svoje pileće jaje. Ne, odlučio sam da ispržim ih. Ja odlično kuvam ako niste znali. Sad ću pripremiti sve što mi treba. Tako je. Dakle, razbijam sva jaja u vruć tiganj. Tako je.
Ovo će biti jako ukusno. Tebi neću dati da probaš. Ovo je samo za mene. Julie, vidi kako mogu. Hej, šta si uradila? Pokvarila si moj trik i jaja. Sad nemam šta da jedem.